Dobrodošli u naš prvi video na našem kanalu. Danas imam zadovoljstvo da vam predstavim MK18 RIS 3 od proizvođača Daniel Defense. Znači, ovo je američki AR-15. Za razliku od prethodnog modela RIS 2, RIS 3 ima daleko udobniji rail, bez onih hrapavih detalja koji cepaju ruke i rukavice, tako da možemo bukvalno sad i golom rukom da uhvatimo, imamo potpunu kontrolu nad puškom. Znatno je lakši za montažu dodataka i ono što je najvažnije, zadržao je isti kvalitet. Šta još pravi razliku u odnosu na prethodne modele, to je da sada imamo potpunu kontrolu sa jedne i sa druge strane, što znači da ćemo moći da biramo mod pucanja. U ovom slučaju, pošto je ovo civilna verzija, imamo samo semi-automatik. Moći ćemo da otpuštamo okvir sa jedne i sa druge strane, kao i bolt release, koji je na ostalim verzijama bio sa leve, a sada imamo i potpunu kontrolu sa desne strane. Ono što dobijamo još uz civilnu verziju Daniel Defense MK18, to je ovaj kundak koji se meni lično ne sviđa, tako da ćemo ga zameniti za Magpulov kundak. Ono što se meni sviđa, to je ovaj pistol grip. On je gumiran, tako da kad ne nosimo rukavice, daleko je udoban za pucanje. Pored pistol gripa dobijamo i fabrički flash hider koji sam ja zamenio, tako da na njemu se sad trenutno nalazi Surefire-ov, tako da otprilike to bi bilo to. Ovaj rail je 9,5 inča, cev puške je 10,3 inča, cev je hladno kovana, tako da bez problema možemo da pucamo sve vrste 5.56 kalibra 223. Tako da, to bi bilo to. Sada možemo da pređemo na upgradeovanje ovog Daniel Defense-a. Ovdje imamo Magpulov RVG grip, imamo CTR stock isto od Magpula i imamo EOTech EXPS 3.2. A sad idemo na zabavan deo. Kada smo sve ovo sklopili, za kraj videa vas vjerovatno sve zanima koja je cena ove puške. Cena ove puške je 3300 eura sa carinom, pošto sam ja uvezao, nisam mogao da kupim nigde u Srbiji. Tako da sve sa carinom i dozvolama je 3300 eura. Ono što je dodato na ovu pušku, to je ugrubo oko 1200-300 eura. Znači, imamo EOTech 890, kundak 80, grip 40 i flash hider 80. I to otprilike to, neki moj setup home defense, što bi rekli Ameri, tako da nemamo više šta o njoj da pričamo. Ali imamo malo iznenađenje, ono što ste mogli vidjeti u uvodu, a to je naš drugar ovdje. Gospodin Tokio Marui. Za ovo će mi trebati pomoć kolege. Kolega, imate tu čast, pošto je ovo vaša puška. O, hvala, hvala što ste mi vratili nazad. Nadam se da ste se lepo ophodili prema njoj. Jako. Dobro. Sad ovo da sklonimo. Pa, mogli bi da rasklonimo. Koja je lepša? Pa, iskreno, zbog supresora tvoje, jebi. To se barem lako skida, zar ne? Evo, sad ćemo da skinemo, čovjek. Tadadam! Mislim da znaju ljudi, ovo je Airsoft replika, da ne budu... GBBR, gasna replika. Praktično, imitacija ovog, kako se zove, njegovog real stila. Tako da, eto, to je bila neka moja želja da imam nešto slično. Šta bi tebe zanimalo, recimo, u ovoj replici kad bi se raspitivao o njoj? Pa pazi, malo pre sam pomenuo da je RIS 2 rail mnogo hrapavi, tako da oni mogu i sada vidjeti zašto. Bukvalno reže prst. Bukvalno. Pa, složio bi se s tobom, ali
Ono što imam kao amandman na tu celu priču jeste da je to Tokyo Marui odradio prilično dobro. Sa prethodnim replikama dok sam koristio AEG i slično, imao sam više problema, više grebalo, cepalo rukavice i tako dalje, dok je Marui to uradio nekako mnogo dobro zapravo. I zaista sam zadovoljan. Ne, izgleda, bukvalno izgleda kao pravo. Pa, samo što ti imaš auto, a ja nemam, zato sam ljubomoran, ali... A šta ti kažem, ali, dobro, civil. Nema vezi. civi. Lagano. Ništa. E, šta je zanimljivo sad? Šta bih mogli da pokažemo gledalcima? To je kako se ona rasklapa. I tvoja i moja. Može, zašto da ne? Tako da, mislim, ono... Generalno... Ti ja imam EOTech. To jeste, ne znam šta bi još... Dobro, recimo šta je razlika, jeste da Marui u ovoj varijanti ima Cerakot. To uglavnom imaju ne civilne varijante MK verzija, što nažalost tvoje nema. Ali nema veze. Nema ni supresori. Nema, ali dobro, nije važno, preživjet ćeš ti nekako s tim. Bitno je da naglasimo zbog supresora, pošto je zabranjeno u Srbiji, ovo je replika Airsoft, samo da ne bude zabune. Nije real steel. Ništa, ćemo da ih rasturimo, pokažemo barem neke sličnosti između real steela i Airsoft. Može, pa da izvadimo bolt i to. Može, why not. Vrlo je jednostavno, dva pina. To je to. Da. Tako da... Ma je... Eto da. Čoveče, isto je. Imaš i... Sve je isto. A? Sve je praktično isto. Samo je moja masna kao... A dobro, korišćemo danas. Od prilike... Ali generalno... Ovo je nevjerovatno nešto. Potpuno isto. Jedina razlika jeste u tome što... Prikazat ćemo to posle. Što na mom boltu, izvini... je ovde tag koji, u zavisnosti od toga koju težinu taga stavite, toliki će biti recoil, dok na ovim real steel stvarima nema menjanja taga. Ovde možemo da vidimo rad za udarnu iglu. Malo je prljava, ali dobro, očistit ću. Tako da, nema šta, malo te ne svisto. Da li ja mogu da stavim tvoj bolt u moj pušu? Ne moš. Ne bi bilo dobro da može, jer onda ovo više ne bi bila airsoft replika. Ne, sve je bukvalno... Bukvalno identično. Nedavno sam i gledao kod tebe pa sam se šokirao koliko isto izgleda. I sad gledam i ne mogu da se načudim. Sad sam primetio isto da mi ovaj roller koji kod tebe nema... Meni je bukvalno šuplje. To. Nešto sada razmišljam, i moja i tvoja replika rade na isti način, samo moju pokreće baruta, tvoju green gas, pošto vidim... Da, potpuno isto, da. Potpuno isto, samo tvoju vraća green gas, a moj vraća bar. Verovo ili ne, svi airsofteri koriste green gas. Tokyo Marui je napravljen za duster gas koji je mnogo slabiji, koji se koristi isključivo u Japanu, dakle i dolazi ova replika. Ono što je zanimljivo i što sam ja uradio, prva stvar koju sam uradio, jeste to da ovo nije originalan bolt sa ove replike, ovo je ojačani zamenski bolt koji je preporučen da se kupi ukoliko koristite green gas. Šta bi još mogao reći o tome jeste da green gas je mnogo brži, tačnije brže gura, veći pritisak pravi i tako dalje. I samim tim opruge koje se nalaze u ovom boltu se brzo raspadnu i tako dalje. Zato sam ja, eto kažem, kupio ovaj zamenski bolt koji je ojačan, koji ima sve te opruge već zamenjene. I plus sam poručio još jedan set, verovo ili ne, koji mi već stoji. Moram da te prekidam. Da? A zašto si poručio, reci? Kako misliš zašto? Pa ja, jel ti slučajno stala na gejmu? A, jeste, da. Pa tako, reci razlog pravi, a ne? Pa dobro, rekao sam zašto, preporučeno je zašto. Da, poručio sam taj još jedan set opruga za taj stock bolt koji je došao. Istina, stoji još uvek u ormanu, u kesicama, onako zapakovan, nikako ne nađem vremena da rešim to. I imaš mogućnosti da podešavaš trzaj, a ja... A ti ne? Ne, ali dobro, mislim, meni ni ne treba. Imaš veći domet, nema veze. I moj kalibar je veći. Jeste. 6 mm. A meni 5.56, ali dobro. Dobro, 6.56, to je tu negde. Ne, ne, ali bitno je... Penetracija. Dobro, taj deo ćemo da izbacimo. Nećemo da izbacimo, taj deo je top. Dobro, okej. I šta je još najbitnije? Pogledaj moje ruke, a pogledaj tvoje.
Pa, nisu ni moje spašene. Ja verujem da ti čistiš svoju pušku na jedno, dva ne. Pucanja. Čistim posle bukvalno svakog pucanja. Dobro. Čisto da bi produžio neki vek, pošto i ova replika... nije replika, nije! Pošto, nije pošto, replika. Pošto ova puška je pravljena za bukvalno meltdown, tako da nema nikakvih problema. Kažu Ameri da možeš da pucaš 1500 i da ne čistiš, što se ja lično ne bi usudio jer sam i ja platio, nisam je ovaj dobio, tako da, da. Da posle svako pucanje ja čistim i to mi ne predstavlja neki veliki problem, tako da otprilike to je to. Ako hoćeš da je sad pokušamo da je sastavimo, da vidimo ko će brže. Ajde, nisam to davno radio, ali ajde. Što se da primetiti ovaj, kad krenem da sastavljam. Sad, ovo. Uj, što se guraš? Nemam, brži, brži. Ne. Nem. To je to, čovjek je ne. Brži od mene i... Šta? Jesam rekao da ti brži. Ovo si mi ti pin. Isto vreme. Sad i nije isto vreme. Ne znam. Evo ga. To. Fantazija. No. Tako da. Šta sam hteo reći? Meni su sad masni prsti. Počeli smo priču o čišćenju. Verovi ili ne, kažeš mi da su ti prsti crni, ali evo, pogledaj moje. Malo. Masno, ali, više masno. Pa više su, mora da se podmazuje. Ja to radim nakon svakog ili svakog drugog ovaj igranja. Verovi ili ne, cela cev kad krenete da je čistite i unutra trigger i sve takođe bude crno, ali se pokupi prašini prljavština jer mast kojom je mažeš povlači sve to i lep i bukvalno ono, oduzima dosta vremena da se očisti. Čekaj, a jel ti nju mažeš mast u samom čistom gušću masti? Ne sa čistom gušću masti. Sa teflonskom i silikonskom. Aha. Teflonski masti mažeš za delove koji su metal i koji se stružu metal od metal, a silikonski mažeš gde su gumice i tako dalje i tako dalje. Ono što bi još želeo da pomenem, da se da ne dođe do zabune, moj EOTEC nije pravi EOTEC kao tvoj. Pazi, sinula mi ideja. Možda će gledalci to želeti da uporedimo u nekim sledećih epizoda ovaj pravi i fake. Zašto da ne? A možda bi mogli da ubacimo recimo i... Ne znam... Pravi peltor i fake peltor. Može i to. U istom ili u različitom? To može u različitom. Ajde, bolje da ne oduzima previše pažnje i da... A šta misliš, da li bi mogao ovaj supresor da stane na moj repliku? Pa, mislim da ne. Ne bi. Ne bi zbog, ne bi. Zato što nam nije isti... Drugačije ovaj bird cage, a to je sve fire. Verovi ili ne, ova verzija Maruje čak dolazi sa ovaj Surefire, flash hiderom. Gde ti? Pa ostao kući. Nije koša, da? Nije koša. Ali mislim da je ovo jedan od mojih boljih izbora. Pa sigurno. Koja je cena? Uf, nadam se da ovo moja žena neće gledati. Čekaj, ali cena bez dodataka i sad odaci. Bez dodataka. Ajde ovako, mene je za početak ova replika mnogo namučila, kao i tvoj RIS 3 ne može da se nađe u Srbiji. Generalno, osnovna cena samo replike koja dolazi uz jedan okvir je 750 evra bila, plus carina ili koliko te već šta izađe. Jedan okvir košta oko 55 evra. Jevo. Pa i sad ovo. Uglavnom, airsofteri koriste okvire koji imaju 140 boba. Dobro. Ova replika... Ali na gas ili ne? Ne. Dobro. Pričamo uglavnom, okay, ono što se najčešće viđa. Ova replika dolazi sa okvirima od 35, a postoje i 40 roundersi, koji su nešto skuplji, a ono što je jako zanimljivo, ja sam kupio uz nju čak 6 dodatnih okvira, pa ti sračunaj. Znači... Pa ispadete kao... Nije kao pola moja, ali kao... Pa, recimo... Kao jedan dobar karabin u ovaj... Pa, da. Mislim da je izašla bez dodataka oko 1350 evra. Da. Plus dodaci, plus bolt koji sam menjao dodatno, bolt dodatni je 170 evra plus carina i tako dalje i tako dalje. Znači ova replika sa svim okvirima, EOTEC-om, fake EOTEC-om, bi trebalo da izađe negde oko 1800-1900 evra. To je već cifra, boga mi. To je već tvoja replika. To je već cifra, baš
ali eto, ono što mi je zanimljivo, ja sam dosta razmišljao da zamenim stok, da imam CTR kao ti. Možemo da probamo. Pa mislim da može, mislim da može. Jesu mi sad malo masni prsti, ali nema veze. Čekaj, ode se. To. Evo, ja mislim da može. Daj ga ti. Čekaj, ajde malo mi, to. Pomeri ruku. Možeš? To. Eto. To je to. Ništa, ja sad odo, hvala, nije treba. Uzimam supresu. To. Tako, ali ne izgleda loše. Izgleda. Što najče izgleda mnogo dobro. Izgleda odlično. Možemo i da se menjamo. Ništa, možda ćeš mi da tu piše Tokyo Maroi, brate, na tom. Gde? Evo, made in Japan. Eto, made in. Bitno je Japan. Bitno je Japan, pa preciznost japanska. Da nije Tajvan ili Kina posle. Pa to. Možeš da baciš. Šta bi još želeo reći? Da, jedna bitna stvar. Buffer. Buffer je malo problematičan kod Maruija, zato što na samom kraju, ajde otkrči ga ti, zato što ne želim nešto da pokvarim. Jebi ga, ako pokvarimo original onda... Ne, onda nešto ne valja. Buffer je specifičan jer na kraju ima ovaj plastičan deo, što ne znam zašto su tako zatvorili, ali tako su rešili zatvore, jer ovde se nalazi opruga kao i kod tebe. Gde bolt klizi, udara, čuka i ako je gas prejak i bolt previše čuk, vidiš, ovo bi verovatno trebalo se zategne malo. Da, trebalo bi se zategne. Hoće da izbije ovo i da ti povuče ceo bolt u buffer, što ne valja kad se desi. I danas zanimljivo što se mi ti ne bi složio sa mnom, nažalost nemamo sad ovde vagu, ali ono ćemo imati. Ja mislim da je tvoja puška i moja replika iste težine. Pa... Vrlo moguće, ajde, sad iz jednog razloga, što je meni teža opruga u... Pa moguće, a ima još jedna stvar koju ja sad evo razmišljam, to je zato što sam dodao gomilu ovih attachmenta koji... Moguće. Imaš i lampu, imaš i... To. Peku box. I možda ti i teži kundak. U stvari nije. Ne. Pa... Ali imaš i mehanički niš. Pa imam i njega, ne znam, u stvari nisam ga skinuo, zato što, ne znam, nisam ga skinuo, nešto mi je cool. Pa kad ti ne radi... Pa da, ali nemam prednji. Nisam ga skinuo samo, eto, lud čovjek. Lagao sam kad sam rekao da nisam probao sam. Kad si probao? Pa na startu videa. Jeste. Bravo. Jeste, probao si je samo, nisi probao kako ona zaista funkcioniše, jer još jedna od mana koje postoje kod gasnih replika koje ja mnogo volim i nikad ne bi ništa drugo koristio. Kao i sad, što je zima, znači smrzao sam se, ali... Na niskim temperaturama gustina gasa se promeni i one ne funkcionišu kako treba, inače... Nisam osetio taj neki udarac. Ne, zato što nema snage gas da ga gurni. Kao da... Kao da je prazna baterija, bukvalno je to bilo. I žao mi što nisam probao Rafa. Imat ćeš prilike, veruj mi. Koliko sledeći put. Da. Valjda će biti toplije. To jeste. Kako sam ja u stvari došao do Tokyo Maruje ili gasne replike? Pre godinu dana, znaš ono kad kažu, znam lika koji poznaje lika što zna lika, bili smo u nekom gejmu i taj lik kog ja znam i tako dalje, nebitno, je kupio Maruji, samo što je on kupio M4A1. To je jeftinija varijanta ove iste ove replike, manje više sve je identično, osim što je rail drugačiji i ako želiš baš ovu varijantu, moraš da menjaš rail i tako dalje i tako dalje. Ja sam probao tu repliku, ona je... Ja mislim bilo 10 ili tako nešto, 10 stepeni i verujem ne, ona je radila savršeno i ja sam bio fazonu okej, ovo je nešto što želim, ako ne bude radilo kad meni treba, znači kad je toplije vreme, kad se realno igra, ja neću želiti uopšte si da se bavim ovim. Od duše danas na terenu ja mislim da je bilo oko 3. I ja mislim da je bilo oko 3 stepena, da. I šta je još zanimljivo, ovaj rail, verovali ili ne, može biti stavljen na pravu pušku. Da.
Tako da ćemo to i jednom probati, da vidimo kako će. Pa baš nećemo, a zašto? Zato što su Japanci napravili ovde jednu zavrzlamu, ako ti želiš, real, možeš da promeniš ovde, ali problem je u tome što su oni stavili neki lepak koji mora da se greje i da se maltretiraš i da se mučiš da bi ga skinuo i onda je to... Sizifu posao, tako reći. Ne, kupit ćemo novi pa ćemo... Ali buffer može isto da se stane, znači tvoj buffer može da stane ovde. To je isto jedno. Ali onda će čepići disma da 100%. Ne, onda nemaš čepa. Znači ja mogu kupim tvoj buffer, da ga stavim ovde i onda nemam čepa. Okej, okej, pa da. Pa to bi možda i trebao da uradiš. Pa... Možda bi ja svašta trebao da uradim, ali nikom ništa. Otprilike, to bi bilo to. Sad možemo da se prebacimo na teren. Šta ćemo tamo? Pa da pucamo, da testiramo ove komponente. Pa ne znam ja da li smijem. Pa ja nemam dozvolu za pucanje. Ja ću da snimam, možda? Ti snimaj, ja ću snimam. To je to. No, hvala tebi što si me primio danas i primio mog drugara. Čekaj, ali masni si me ruke. Pa nema vezi, moje si. Dobro, moje silikonsko i teflonsko, tako da ne znam. Hvala tebi što me snimaš. Pre svega, i što si poneo našeg malog drugara. Malog. Malo već. Ali okej, to je to. Ako možeš da nas prebaciš dalje... Hoćeš levo ili desno? Pa, ja bi možda na izlaz tamo. Jedna šta, ajde uzmemo pa da odemo zajedno. Ajde. Čekaj, ponese mi to. Odmah stavi jer možda... To, možda ima iza ugla. Ajde. Evo ovako, stavili smo nov kundak, nov grip, nov flash hider, naravno EOTech. Idemo da vidimo kako će biti grupisanje na 7 metara. Ajmo. Ajde da iskoračamo, da budemo sigurni. 1, 2, 3, 4, 5... 6, 7. Znači, počinjemo iz high ready-a, tako da može. Safe. Znači, ovaj prvi nam je pobegao, ostala 4 su korektno. Sad ćemo da probamo iz low ready-a. Ovde je malo bolja situacija. Olovčica. Znači, imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6. U sredini. Verujem da ste uživali u našem prvom videu. Danas smo vam prezentovali MK18 RIS 3. U budućnosti možete očekivati još više ovakvog ili sličnog sadržaja. Tako da zapratite i podržite nas. Peace out.